Na sastanku u gradskoj kući bilo je reči o inicijativi da se u Novom Sadu postavi bista čuvenom ukrajinskom pesniku Tarasu Ševčenku, koju je Savet za kulturu grada Novog Sada prihvatio prošle godine. Reč je o inicijativi prijateljskog grada Lavova, koji poklanjajući bistu svog velikana, želi da doprinese se radnji sa Novim Sadom, sa kojim ima uspostavljene formalne odnose u okviru mreže balkanskih gradova. Gradonačelnik je naglasio da je zaštita kulturnog nasleđa u fokusu investicijunih aktivnosti grada i da je to u skladu sa najvećim projektom u oblasti kulture Novi Sad 2021. Evropska prestonica kulture, ali i sa projektom Evropska godina kulturnog nasleđa. On je dodao da revitalizacija podgrađa Petrovaradinske tvrđeve predstavlja odličan primer kako se postižu vrhunski rezultati kada koordinisano deluju svi nivo vlasti. Sagovornici su se složili da se međunarodni odnosi posebno učvršćuju tokom zajedničke realizacije projekata, a da je cilj bolje međusobno upoznavanje i stalno uvećavanje prostora za realizaciju aktivnosti koje doprinose opštem napretku. Gradonačelnik Vučević zahvalio se na vrednom poklonu grada Lavova i rekao da će bista u ukrajinskom pesniku biti postavljena na najadekvatnijoj lokaciji te da će doprineti bogatstvu spomenika kulture Novog Sada.